pozdrav, sada ste dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi moji. Danas igramo streamer live simulator i nastavljamo tačno tamo gde smo stali prošli put, tako da idemo u gameplay. Opet smo gladni. Pa brate mili, pa šta je ovo, non stop smo gladni, brate. Ovo ne valja, brate. Gle. A što, brate, ono, ne valja više ova hrana, brate? Drži mi u frižider. Koji đavo, brate? Ja ne znam šta se ovo dešava. Stvarno mi nije jasno. Znači, drži hranu u frižider i dalje, brate, isto. Okej, ništa, ajmo da idemo za čas da se ispraznimo. Tako, i da se istuširamo malo. Bilo ovo opralo veš, brate, i dalje smrdi. Koliko puta treba da se pere ovaj veš, e? What the fuck? Ništa, ajmo da palimo kompjuter. Ček, da imamo koliko mi para imamo na računu, ljudi. E, da, dosta vas mi je reklo... 11.280, ja sam mi zaboravio koliko para imamo. Dosta vas mi je reklo da PlayStation mora, radit će tek kada kupimo TV, tako da, ono, kupit ćemo TV pa ćemo staviti ovde negde PlayStation i tu će biti TV, a do tada vidjet ćemo. Uglavnom, i šta ste mi još rekli, ne mogu se setim sve šta ste mi pisali, brate. Dosta komentara mi je stiglo inače, brate, i onda stvarno ne mogu ljudi da se setim. Idemo ovako, vidiš sad, uopšte mi nije sačuvalo. 1080p, ok, znači 6800, it's a bit rate, man. I idemo da upalimo ovo za donacije, to je to. Idemo na internet i idemo, čekaj, za YouTube, da vidimo koliko smo zaradili. $568! What? Ok, dobro je. Idemo sada na Blender i onda ćemo, čekaj, se ulogujemo. Tako, i da promijenimo naslov, stavimo, naslov će stavimo, ne znam zašto, brate, ali eto, neka stoji tako. Ništa, palimo stream, dobrodošli ljudi, evo mene, znači, kao što možete vidite, novi miš, tastatura, namjerno se stavio u prvom planu, kao što možete vidite, miš i tastaturu i stolicu novu, tako da evo vidi se tamo malo i PlayStation. Ha, it's PlayStation, man. 730 već vas tu, nemam reči, ostao sam bez teksta. Čekaj samo ja da vidim neke skill poene, brate. Skill poene, šta je ovo? Ajde i ovo, brate, da. $315, to je to. Okej, šta je ovo? Zootube 2, brate. Pa ja sam iskoristio Zootube 3. Okej, dobro, ovo je gorivo nešto. Ovo je za minere, 780, brate. Okej, šta je ovo? Subscribe, brate. $900, brate, mnogo. Ovo, dobro. Ovo. Dobro, ovo nećemo sad. A šta je ovo ovde? Ovo mi interesuje mnogo, brate. Morat ćemo, ljudi, ove skill poene, brate, da otključavamo. Mnogo nam znači ovi skill poeni, brate. U, brate, gledaj kako stiglo ovo, gledaj donacije! Šta je ovo? What the fuck, brate, gledaj ovo, $28. Čekaj da uključimo reklame. It's reklame, man. $123 reklame. Ha! Mi rade moderatori, opet ne rade moderatori. Ja ne znam šta je, brate. Ovi moderatori čas rade, čas ne rade. Da, nema uopšte moderatora u chatu. Dobro, nema veze. Nama je bitno, brate, da je ovaj Toxicity 0, brate. Rani nam je bio 1000 i nešto. Ljudi! Razmišljao sam nešto da kupim. Evo ga. Rade moderatori, rade, dobro je. Čekaj da vidim nešto samo. Koliko imamo? 0.107 imamo. Na Zamazor. Ljudi, sada ćemo kupiti nešto. Da, rekli ste mi najviše FPS-a koliko mogu da imam u igricama. Jeste 68, tako ste mi rekli. Ali, ako želim da imam 68 FPS-a, morat ću da kupim još jednu onu istu grafičku koju što imam i još dve one RAM memorije što sam, što već imam, znači one dve najjače RAM memorije. Tako da, ono, hvala vam puno. A sada ja hoću da kupim, znači, jedan it's green screen. Sad, koja je razlika između ovog i ovog? Aha, ovo je samo kao širi, ovo je kao uži, brate. 999, ajde uzet ćemo prvo ovaj green screen i uzet ćemo svetlo. Svi su po 300, brate. Dobro, aj uzet ćemo i ovo. To je to. TV. Da, i TV ćemo uzeti, jedan TV. Neki veliki TV ćemo uzeti. Čekaj. Neki ogroman TV.
Retro TV, brate, ima, ne seri. Čekajte, ljudi, pročitat ću... Aj, u stvari, ajde, kad sam već krenuo da pročitam sve ovo. Ovako, brate, mili, koliko smo mi donacije dobili subova. Gle, brate, koliko stiže, ej! Gle, ne mogu stigne sve da pročitam, Gle, what the fuck, brate! Jel moguće ovo? Ej! Ovo, brate! Ej, čekaj. Moramo da jedemo nešto. Nemoj, brate, da mi se ugasi sad stream, molim te. Ajmo da uzemo i ovo. Ajde, bre, uzimaj. Ajde. To je to. Ništa, ajmo za čas do toaleta. Brate, mili, stream, brate, poludeo, Šta bi sa igricom, jebote, ode mi miš u tri lepe. Stani. Gle, koliko stigle donacije. Ajoj, brate, mili! Ne mogu stigne sve da pročitam. Okej, 490 dolara, brate. Čekaj, koji TV da uzmemo? Stante, ljudi, moram TV neki da uzmem. Ne vredi sad dok streamam, ne mogu da kupim, brate. Ovo stiže non stop. Pogle ovo. Ovo je nenormalno, brate. Ali bukvalno nenormalno. Koliko me gledaju, brate? 398. Brate, mili, ovoliko donacija. Gle ovo. Mi smo skupili 562 dolara! 11.311! Brate mili. Čekaj. Stani. Brate, moram uključimo reklame. Ajde! 212 dolara reklama! Brate mili! Energija 12%, moramo opet da jedemo. To je to, brate. 212 nam je sad, ljudi, ovo je reklama. Ček, ajmo da pročitamo subove. Donacije. Brate, ovo je rekord sad sa donacijama. Apsolutno rekord. Nikad u životu nismo dobili veće donacije nego u ovom streamu. Ovo je ludilo, brate. Koliko me gledaju? 1502. Okej, 649 dolara smo zaradili. Brate, mili. 11.521 followers. 1500 njih gleda, hvala vam, ljudi, do neba vam, hvala, energija, gledaj kako se spušta, brate. Ne vredi, neću moći, brate, da, u stvari, da li ću moći još jednu reklamu da stavim, brate? Mislim da ću moći još 10 sekundi, pa ću moći novu reklamu da stavim, okej. Koliko suba imamo? 706 suba, brate, okej. Još 294 suba da ga zaokružimo onako, brate, na 1000. Okej, 14% nam je energija, ne verujemo da ćemo stići, da stavimo još jednu reklamu, jebi ga šta da radimo. Inače, brate, ovo 216 nam je sad vrh. Okej, energija se mnogo se prazni. Evo, ljudi, znači, pogledajte ovo. Znači, gledaj koliko brzo. Evo, sad će se ugasi stream. Evo. 3, 4, sad. Evo ga. To je to, šta sam rekao. Ali pazite, ljudi, znači, toliko se brzo, znači, da apsolutno... Znači, sve mu je okej. Jedino, eto ovu hranu, brate, što nije ono, da kažeš... Gle, ovo još se... A, very clean, piše. Okej, idemo ovako i ovako. Okej, čekaj, trebamo cipele. Da, cipele moramo da ubacimo. To je to. Da, jedino što kažem ljudi za hranu. Hrana je što se malo kao, ono, osjećala, kao počela da smrdi. Pa nemoguće da zbog toga toliko spušta energiju. Znači, nema ono svrhe, brate. Ali dobro, ajde, nema veze. Ništa, ajmo da naručimo hranu, pošto uopšte nemamo hranu. Morat ćemo hranu da naručimo. Sad ćemo da naručimo neku skuplju hranu koja ima ono po više ovih zvezdica, brate. Možda zbog toga isto. Da vidimo. Ima neka, brate, koja ima do kraja ove zvezdice. Svih 6 zvezdica. Ili nema tu uopšte. Ladno nema, ljudi. Znači, ladno nema. Sushi, brate. A uzit ćemo tako. To je to. Koliko ispada? 115 dolara. Okej. Čekaj samo da podignemo pare odavde. 649 dolara. Okej. 3% nam je energija. Ajmo da prebacimo samo ovako. 12.068 dolara trenutno imamo. Moram ćemo sad na Zamazor. Ovo što smo naručili. Okej, da, TV, što sam rekao. LCD Pro, brate. Neću, bre, ovaj retro televizor. Ništa, daj mi onda ovaj. Evo sigla hrana, 1400. Okej, to je to. Complete. Nice. Ostalo mi je 9800 dolara, ljudi. Sada, kupit ćemo još minera.
E, ajmo da pokupimo ovo. Jednu ćemo da pojedemo. Very fresh. Ok, stavljamo u frižider. To i to. Ok, ajde uzmemo za mačku hranu i mačku da nahranimo. Gde nam je sad pobegla mačka? Mačko! A tu si, izvinjavam se. Evo ti hrana. E, šta sam teo? Da. Da li idem sad da kupim još neki, još dva majnera, brate? Pa da, bolje, brate. Majneri nam donose dosta para, tako da idemo za čas da kupimo još dva majnera. Da postavimo ovamo. Jer kažem vam, majneri nam mnogo znače, oni nam najviše donose pare. Idemo ovde levo. Ok, zapamtio sam sada. Gle ova budala, gle ova budala, ej! Ukoliko ovo je prošao kroz kombi? Gde će ovaj autobus? Ej! Gle budalu, brate. Udari ovde. Ok. Ništa, podižemo pare, treba nam 1500, je li tako? Tako. To je to. Podijeli smo pare, idemo sad... Ovaj su autobus nije normalan, ne? Idemo sad, ljudi moji, da kupimo još dva majnera! Čekaj, policija da ode. Gde si, prijatelju? Ti će se obogatiš, brate. Ja samo kod tebe kupujem ove majnere. Jedini ti prodaješ. To je to. Hvala puno, prijatelju, vidimo se! What? Brate, sad imamo ukupno 10 majnera, to jest... je li 10, brate? Ili 9? Ja mislim da imamo 9 majnera i plus kompjuter. Ali opet, ono, ukupno imamo 10, tako da ono, GG. Idemo sad ovo da postavimo odma. Trebamo isto i da se istuširamo. Okej, okay, idemo ovako. To je to. I idemo da uzmemo ova dva majnera da postavimo odma u ovoj sobi. Ovde. Idemo, znači, tu. Tako. I idemo ovaj drugi da uzmemo i njega isto da stavimo ovde. Ovako. To je to. 9, 3, 5. Ne, 9, 3, 5, 0. Okej. Ajmo ovaj. To je to. Okej. Koliko imamo ovde? 3, 6, 9 i kompjuter 10, brate. To je to. Ajmo da vidimo ovde sad. Da, to je to, brate. To je to. 10 sad rade. What? Da vidimo sad. Čekaj, da vidimo da li imamo da platimo mi nešto. 512 dolara struja, brate. I internet da platimo. Ok, platili smo to odma. Da, kažem vam, da nam ne ide ono posle kamata i to sve. Ovo mi je vruće sada. Ništa, ajmo sad onda da upalimo ovo. Ok, 25 stepeni mu je sada. To je to, ništa. Ajmo do toaleta pa da se istušira i idemo da odspavamo. Ovaj, ajmo još jednom, istuširaj se još jednom. To je to, i tamo će da nam stigne ovo sa Zamazora. Pa da postavimo ovo novo, da vidimo kako će izgledati. Da, trebamo novi krevet isto da kupimo. I vidjet ćemo, još nešto ćemo ovaj, uglavnom kupiti. Ok. Televizor, to je to. Ne, da mi se polomi televizor, sunce ti poljubim. Čekaj, može ovo ovde? Nice, brate. To je to. Evo ga, TV, brate. Ha! I to sam uzeo ovaj baš za zid, brate. Wow, it's green screen, man! To je to. Stavit ćemo ovde ovako. Nice! It's a green screen! E, ovo je osvjetljenje. To je to. E, ovako osvjetljenje sam ja imao, ljudi. Isto ovako. A ovo osvjetljenje će stavimo ovde. Ovako. Uej! Pade sve. Ugledaj koliko je ovo, brate. Okej. Okay. I ovo sa svetlija. Čekaj, podignemo green screen da stavimo ovde. Okej. Okay. Brate, mnogo veliko ovo svetlo sam uzao. A, evo ga, vidiš kako ovde sija na green screenu. Ha! To je to. Čekaj, trebamo onda još malo... E, ovako. To je to. Brate mili, a mnogo mi jako ovo svetlo, nisam trebao da uzem ovoliko, ali ajde, nema veze. Ajmo da upalimo sada ovaj stream jedan, idemo ovako. Evo mene ljudi, ponovo sa vama, gde ste ljudi? Evo, opet internet, brate, da platim. What the fuck, brate, šta je s ovo internet? Samo internet da plaćam, e. Ljudi,
Ne znam da li se vidi za mene. Da, evo ga, green screen. Sad ne znam kako ovdje da uključim, to je da sklonim green screen. Joj, da, rekao sam da ću kupim onaj mikrofon za ASMR, brate, da radim. Joj, da, to mora da... dobro sam se setio. Sljedeći live stream ćemo. Sljedeći live stream. Mislim, u ovom ćemo klipu, ali kao u sljedećem live streamu u igrici. Okej. Okay. Moderatori rade, to mi je bitno, mineri rade. E sada, da pogledamo, da vidimo ovdje, ok, 0.246 smo za sada, u 4% je sada gore Bitcoin. Ne znam da li sada podignem, brat. U stvari neću, ovo mi je prevruće, čekaj, moram da uključimo klimu. Zbog ovog svetla sad. Jebem ti ovako kad uzmem. Čekaj. Još moram, a? Ovako, samo je ok. To je to. Ajmo da vidimo. Stižu opet donacije. Da. Donacije i subovi ko ludi, brate. Znači, ko ludi. Joj, čekaj, nisam promenio opet ime streama. Green screen. Ok. To je to. Tako. Idemo ovo da pročitamo. To je to. Već smo $74 zaradili. Brate, mi bukvalno ono, od donacije samo možemo da plaćamo struju i internet. Što je ono, ekstra. Pule koliko već, ono, gledamo, $102. Znači, već smo isplatili internet, bukvalno. Ove klipove trebamo da obrišemo, ljudi, znači, ove što zarađuju malo, ovi zarađuju puno, još uvek, znači, ove welcome back zarađuju malo, da znamo posle da trebamo, da ih obrišemo, pa da uploadujemo nove. Okej, okay, idemo ovako, ovako i ovako. To je to. Teo sam još nešto da vidim. Da, hoću, ovaj, čekaj. Da uključimo reklame i da kupimo još nešto. Ok, sad je $72 reklama, pošto nas gleda 481. Ok, 64 je sada. A daj, brate, više ovaj haker. Dosadio mi jebote. Nemoj samo da mi uzme Bitcoin, ne. Moram zapamtim sad. Čekaj, moram se skoncentrišem. X, O, F, L. X, O, F, L. Ajde, Lukase. Odjebi. Hvala. Ok, 69,9 je reklama. Dobro. Dimo sad koliko treba Blender da nam uplati isto, brate. 4000, brate. What the fuck? Subovi, znači, gledaj ovo, 729 subova. Znači, ono, vrh. Čekaj, trebamo da odemo na Zamazor i onaj mikrofon što smo rekli. To ćemo sada kupiti. Mikrofon i idemo, znači, uzet ćemo mikrofon za ASMR 1100. What the fuck, frate, mi smo ludi. Mi smo ludi. Da, šta sam teo, isto, da. Trebamo da kupimo krevet jedan. Ma šta je ovo, gle koliko subova. Okej, ajmo da pročitamo sve ovo. To je to. 20.000 followersa. It's very nice, man. Poslije ćemo na Zamazor. Ne možemo sad na Zamazor, jer, brate, moramo čitamo donacije i subove, brate. Non stop dolazi. Okej, $83, to je to. $4,423 treba još da nam uplati Blender. I još da podignemo Bitcoin, brate mili, možemo svašta nešto da kupujemo, iskreno. 631 njih gleda. Čekaj, nisam vidio energiju. 13%, dobro je, brate. Čekajte. Koliko mi je ovo svetlo, brate, ja sam se zajebo, što sam kupio ovo veliko svetlo. Čekaj, imamo, koliko će se najedemo od jednog ovog... Treba ćemo još. A uzet ćemo ovo. Ma šta sviraš ti? To je to. Okej. Jebem ti svetlo koliko je. Udari u njega. Čekaj. Da pročitamo subove. To je to. $262 smo zaradili u ovom live streamu. Mislim ima još, brat, tako da ono. Idemo ovako. Idemo ovde. Okej. 0.322 imamo. Ne znam da li da podignemo, brate. A podići ćemo, ajde. Imamo $7,760 i kad podignemo ovo, imat ćemo $10,644 i plus Blender da nam uplati 4000, znači 14000 ćemo imati, ljudi moji. 14000 ćemo imati. What? Je, ljudi, da li da kupimo psa? Pišite mi obavezno u komentarima da li želite da kupimo psa. Znači, obavezno mi to pišite. Da li ste za? Da kupimo, pošto imamo mačku, da kupimo i psa. Isto, da imamo još neku obavezu. Ono, što da ne, brate, ono. Čekaj da vidim da li mu je vruće. Nije, super mu je, to je to.
Čekaj, moram uključimo reklame. 99 dolara. Dobro je. Ok, 4518, opa! Znači imat ćemo oko 15.000, oko 15.000 ćemo onda imati sutra, kad nam, kad nam ovo bude leglo, ove pare. U stvari nećemo, zato ćemo kupiti mikrofon 1100 i kupit ćemo još krevet i kupit ćemo još svašta nešto i onda nećemo imati toko, ali dobro, nema veze, ajde. Ok, ništa ljudi, gasim ovdje live stream, vidimo se ljudi, hvala vam na gledanju. U sljedeći live stream vidjet ćete još nešto novo. Tako da vidimo se ljudi, veliki pozdrav, čao. To je to ljudi moji. Znači idemo sada da kupimo još nešto. Čekaj, podignemo ove pare i da oma prebacimo to na naš račun. Znači idemo ovako. Tu, tu, 10.908. To je to. E, sad idemo na Zamazor. Znači ubacili smo onaj mikrofon. Trebamo sada da kupimo krevet. Da li da kupimo još jednu ovu jaku grafičku karticu, brate? 1400, 1700, 1800, 2600. Puno je bračni, brate. Pa ja sam sam, brate! Šta će mi bračni? Ali dobro, ajde. Ajde, uzet ćemo ovaj od 1600. Evo, uzet ćemo ovaj. 1820. To je to! Uuu, ovo nije loše, brate. 3400, idi u kurac. Mnogo. Postere. I jao, ajmo neki poster, brate, da uzemo. Ili ima Venom poster? Uuu, ajde uzemo ovaj poster. To je to. Kakvi poster ima, brate, gle ovo. Pa isti ove postere, e. Ha! Ajde, uzet ćemo ovaj. Uzet ćemo ovaj. Okej, nećemo više postere. Ajmo da idemo ovo. Uuu, karambit, brate. 1450 košta. Ideš u kurac. Gle, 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 gle. What? Okej. Dobro, čekaj, šta možemo još da uzemo? E, da, brate. Ovo meni treba. Čekaj. Ajmo ovako da vidimo koju da uzmemo. Ajde, uzet ćemo ovu. 1500. To je to. Koliko se ukupno ispada? 5205. Okej, kupljeno je. To je to. Kupili smo sve, ljudi. Idemo da ospavamo. Prvo idemo do WC-a. Idemo da ospavamo i ovo će se sutradan da nam stigne. Tako da, ovaj krevet ćemo isto prodati i ono. To je to. Okej. Ajde, ajde, ajde. To je to. E, ajmo da vidimo da li je Blender uplatio, pošto treba da uplati. Jeste, 10.000. 10.000 imamo. S tim što smo sve ovo kupili, brate. Gle ovo. Jujujuju. Posteri. Pasi, poster došao u ovu veliku kutiju. A gle krevet u šta došao, u ovo. Okej. Evo ga krevet, brate, mili. Le, kakav je ovo krevet, brate. Kako sam je ovo krevet kupio? Dobra, ide, nema veze. Krevet ćemo staviti ovdje čak. Tako. Kako bi mogao da stavim onu garnituru ovamo. Evo je. To je to. To ćemo staviti ovde. What the fuck? It's a very nice! Mikrofon. A da, onaj mikrofon. Ok. Posteri, posteri, posteri. What the fuck? A gdje ovo mogu? Jel mogu ovo staviti na zid kao? Čekaj, imamo. Može, brate. Ne seri. A što ne mogu da okrenem, brate? Ništa, evo stavimo onda ovdje ovako. What? Kako dobro, brate, stoji. It's a cool, man! Čekaj, uzmem ovaj mikrofon za ASMR. Ha, sad ćemo da radimo ASMR, e! Ovaj mikrofon ćemo sklonimo ovdje. A ovaj mikrofon ćemo stavimo tu. To je to. Brate, mili! Okej, ajmo da uzmemo ovaj poster. Njega ćemo staviti ovdje. Tako. Ajmo da sredimo lepo gaming sobu, brate. Uvijek ćemo ovo. Ovom hladno sad. Stavit ćemo ovdje. To je to. Čekaj. Ma jebem ti kad no stop uzem klimu. Čekaj. E, samo je okej. To je to. Ajmo sad da uzemo još ovaj poster. Mogu ovdje stavim. It's a very nice! To je to. To je to. E sad, ljudi, ovdje bi trebalo da prebacim
ovaj Sony, ali kako da upalim ja televizor? Ja ne mogu da upalim televizor uopšte, ljudi. Vidite? Znači nikako ne mogu da upalim televizor. To nam je to. Sve smo ovo uzeli, to je to, brate. Ajmo sad da probamo, brate, sa ASMR. Baš me zanima. Ništa, idemo, znači, ovako. E, da, pre nego što krenemo, hoću, da, ove klipove, znači, da podignemo ove pare i ove da obrišemo. To je to. Znači, možemo još 5 da uploadujemo. Znači, idemo ovako. To je to, uploadao sam sve klipove. E, sad, znači, ulazimo na Blender i idemo ovako. Znači, stavljamo naslov ASMR. Ok. To je to. Čekaj, ajmo ovako, znači, ovako. Šta ima sve ovde? Pazite ovde šta ima sve! Šta radi ovo? Čekaj, stigle nam donacije, bre. Stani. Da pročitamo donacije. To je to. Gle, ovo stvarno radi, brate, na jednu slušalicu. Ljudi, ako me slušate preko slušalica, znači, gle, ovo stvarno radi, brate. Ja sam mislio da su nesli samo ovaj, čisto ono iz fore, brate, kao levo i desno uvo. Ali stvarno, gle, kad stavim na desno uvo i sad lupam, ajde ovo, i stvarno na desno uvo samo se čuje. A dobro, kod vas je, kad ja ovako pokazujem, može kod vas to leva strana, ali meni je ovo desna. Okej. Okay. 704 njih gleda ASMR. Okej. Okay. Jaj, nemoj da mi mljacka. Ne. Okej. Okay. Iju, brate mili. Sad haker, brate, mili. Brate, sad ne radi ASMR, e. Ok, G, E, F, M. G, E, F, M. Ajde, beži Lukase da nastavim ASMR. Ček. To je to? Ok. Brate. Šta sam uradio ovo? Kliknuo, znači spamovao sam. Ajde ponovo da ispamujem. Šta je ovo, brate? Da mi chat šta piše. What the fuck, brate? Kakav ASMR? Čekaj, pročitamo donacije i suboje. Okej. Okay. Kakav ASMR, ej. Brate, mili, ej. Ja se ježim od ovoga, brate. Ja ne mogu ovo. Znaš kako se ježim, brate. Ne znam, neko može ovo da sluša, brate. Ali ja iskreno, ljudi, nema šanse. Znači, ne mogu ovo da slušam, brate. Kako mi je to odvratno. Ne znam zbog čega. Čekaj, nismo uključili reklame, brate. $105. Su reklame sad. Čekaj. Ne seri, ugasio mi se stream! Gledao, i gladan sam i energija. I jao... Gle, nisam stvorio vrata. Ljudi, sredili smo donekle ovaj gaming sobu. Kao što vidite, znači, samo mi ovo svetlo me nervira što je uliko veliko. Ali trebalo smo da uzem manje neko svetlo, dobro. Znači, uzeli smo to, uzeli smo ovaj It's Green Screen Man. Uzeli smo ove postere. To je to. I, da. Uzeli smo ovo za sedenje, ovaj kao kauč. Uzeli smo krevet novi i novi TV. Tako da to je to što se tiče, okej, okay. Čekaj, da uzmemo cipele. Ajmo da ubacimo i ovu odeću, pošto već kreće da smrdi. Ništa, idemo start. To je to. Neka mašina pere. To je to, ljudi moji. Ništa, ljudi, ovde završavam gameplay. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom, a mi se vidimo u sledećem. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, ćao.